Upravo ovo što si rekla, muzika dočekuje čoveka na rođenju, pesma ga prati kroz život i na kraju ona je tu da ga poslednje isprati. Napričamo samo kratku pauzu. Evo, ko neguje tu tradiciju, poslednji pozdrav uz počasnu muziku, to ćemo čuti sad od Andrijane Radičevića. Miro, već decenijama Beogradski duvački pogrebni orkestar je taj koji svira na sahranama. To su profesionalni muzičari, nekadašnji članovi vojnog orkestra i verovatno je upravo to iskustvo i odabralo vas, da kažem. Je li tako? Aleksandar je sa nama. Dobar dan. Dobar dan. Hvala na pozivu u vašu divnu emisiju. Nekada ste bili članovi vojnog orkestra, ti ispraćaji su izgledali potpuno drugačije. Kako je to danas? Pa ti ispraćaji su izgledali normalno drugačije, kod vojske to drugačije sa počasnom jedinicom, počasnim plotunima. Svirala se uglavnom programska muzika, znači pogrebni marševi, nije bilo mogućnosti naručivanja neke muzike. Kako smo otišli u penziju, odnosno još dok smo radili, postojali su uvek ovakvi orkestri kao što je naš, gde se sviralo isto pogrebni marševi i onda su počeli pomalo starogradske pesme, romanse, da se ubacuju neke stare pesme, strane, evergreenovi, tako da imamo širok repertoar pesama i uvek se trudimo kada nam klijenti pozovu da izađemo u susret, pogotovo ako je pokojno lice volelo neku pesmu i izazvalo želju da bude sahranjeno uz tu pesmu, što nam se često i dešava. Ima li oni koji traže nešto što nikada niste svirali? Ima, dešava se veoma često, onda se trudimo da nađemo note, pošto smo školovani muzičari, naš sastav je mali, 5 muzičara koji sviraju, znači treba da to zvuči jako lepo. Evo danas smo zbog emisije ostali nas trojica ovde, drugi kolege su otišli na drugo groblje da odrade drugu sahranu, zato nas je samo trojica. Znači jednostavno trudimo se svima da izađemo u susret. Znate kako je, kažu, ima jedna lepa rečenica, sa muzikom se rađamo, muzika nas vodi kroz čitav život i opet je muzika poslednja tu koja nas na kraju isprati. Kako se trudite da zadržite neku profesionalnost u tim vrlo stresnim i bolnim trenucima? Ipak je to veoma težak posao. Jeste, ali mi smo jednostavno školovani, bukvalno od 14. godine u vojnim školama, znali smo šta nas čeka, više manje smo znali. Tek kad smo kasnije stupili u orkestar, onda smo videli u stvari pravo stanje i jednostavno mislim, i svi smo uglavnom tog nekog mišljenja da jednostavno to sa godinama dođe na svoje i da nam bude nekako kao lakše sve to da prihvatamo. Međutim, uvek ima u nekoj pozadini, u svesti, ostaju sve te sahrane, pogotovo tužne scene, pogotovo ako su u pitanju mladi ljudi, deca, znači sve to. Malo je muzičara koji se time bave u Beogradu, a verujem i u drugim gradovima. Zašto mislite da mladi muzičari ne žele da krenu vašim stopama? Znate kako, iz iskustva jednostavno imam osjećaj da, mada i sami kažu, da nemaju želudac za tako nešto, da sviraju i da istrpe to sve. I iz tog razloga se, da kažem, kuburi sa muzičarima. Nekad je bilo baš puno vojnih muzičara, bilo je puno vojnih orkestra, samim tim je bilo puno ljudi na koje ste mogli da računate na sahrane. Nekad je bilo 3 orkestra u Beogradu, civilna, koje su radila sahrane u Beogradu i van Beograda. Sad se svelo bukvalno na ovaj jedan naš orkestar. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Dakle, čuli smo već decenijama Beogradski duvački pogrebni orkestar ispraća sve ljude na večni počinak i, kao što kažu, oni su to naučili godinama da rade i zato toliko i traju. Hvala ti, Andrijana. Nastavljamo o ovoj temi u studiju.